Stari, po toj bradi vidi se da pratiš modu. Moda prati mene. Stigne me svakih 15 godina. Znaš tko si, znaš što ćeš. Laško. Šest puta za redom, a? A koliko ti puta možeš? Samo jedno, ali to bude za pamćenje. Znaš tko si, znaš što ćeš. Laško. Joj, vidi ih. Ko proljetne ružice, samo čekaju da ih netko ubere. Ajmo se zaleti dolje i pokupiti jednu. Čemu žurba? Sjeći ćemo dolje polako i pustit ćemo dame da biraju. Znaš tko si, znaš što ćeš. Laško.